Evo, nedavno je Kurti, kad je obilazi ovu policijsku bazu, koju dižu, doćemo i do toga, on je obišao grob, odnosno mesto na kome je ubijen šiptarski specijalac. U međuvremenu je Aleksandar Vučić rasformirao bezbednosne snage Republike Srbije, penzionisao policajce. Mnoge imali su manje od 30 godina života, ne staža, života. Ljude od po 27-8 godina, znam neke lično, razgovarao sam sa njim. Penzionisao ih. Zašto sada šiptari sa dugim cevima šetaju kako hoće po Kosovu i Metohiji? Vi znate, dolazim ja ovde godinama, da ne mislim ja dobro i kritikovao sam i vlast u to vreme Demokratske stranke, ali oni su odgovori za jedan manji mnogo deo od onoga što je dao Vučić. Nisu tada mogli da šetaju. Pre nekoliko dana obilazio je Kurti tu poslednju bazu, selo Jasenovik iz Zubinog potoka. Oni imaju tri baze, oni kažu sever Kosova je naš. Imaju tri policijske baze, grade četvrtu i kažu nastavit ćemo istom pravcu. Da li je bio neki protest? I to pazite, oni su na srpskom zemljištu to radili, bez ikakvog dokumenta. Ali po briselskom sporazumu... Tek je juče vlada... Policija tu treba bude sastavljena od Srba, ne? Pazite, tek je juče navodna vlada Kosova donela odluku da su proglasili to gde su podigli na srpskim imanjima to utvrđenje, možete ga zvati policijsko, ali ono je po svemu što vidite vojno, i kontrolišu sada prilaze, imaju dole ka istoku drugi put da mogu i odatle da dopremaju i oružje i vojsku i šta god im bude trebalo. Niko se nije pobunio. Zašto nisu blokirani putevi? Zašto se nije podiglo stanovništvo? Zašto se nije našao Goran Rakić ili Radojičić ili bilo ko da legne pred te buldožere? Ti koji su navodni zaštitnici srpskog naroda. I onda će se Vučić, kad dođe 31. oktobar, kad istekne ova dva meseca koliko je dat rok za preregistraciju vozila sa tablica koje izdaje Republika Srbija na tablice Republike Kosovo, kad oni zatvore to hermetički uz pomoć KFOR-a i kad krenu da oduzimaju vozila, znači izvesno je, jasno je, deci to desiti, jer oni imaju podršku naših neprijatelja za koje Vučić kažu da su prijatelji Nemačke i Francuske, Amerike i svih drugih, e onda će oni biti iznenađeni. Nije to nikako iznenađenje. Ljudi to znaju. Ja sam objavljivo na Twitteru i na Facebooku slike od početne faze pa nadalje kad je to krenulo da se gradi. Dakle, vi dozvolite nekome da podigne utvrđenja tamo gde nije bilo ni jedne šiptarske čizme, niti je mogla da uđe. I onda, Bože moj, posle kaže iznenađen. Da li je to za specijalnu policiju, ROSU, ili za običnu policiju, jer po briselskom sporazumu policija treba da bude sačinjena po etničkom sastavu? Policija, ta KPS policija, nema nikakve veze sa tim. Nikakve. Apsolutno nikakve. Vučić se hvalio da ima usmeno obećanje NATO pakta da neće šiptari bez dozvole te policije sa severa moći da uđe. I gde mu je to obećanje? To su gluposti. Pazite, zamislite obećanje. U međunarodnom pravu i međunarodnim odnosima, mislim da samo idiot može da priča o nečemu što je navodno usmeno rečeno. Pa i ovde su se usmeno dogovorili. Ja verujem da i to laže. Ali kako može to da funkcioniš? Na osnovu reči Aleksandra Vučića, državni organi puštaju nekoga. Zamislite vi sad, ja krenem u Mađarsku i uzmem, odštampam sam sebi dokument i napišem lična karta, republika, nije bitno ta i ta, proglasim ja neku svoju republiku na teritoriji Srbije, KTV republika, napravimo sebi lične karte i zaputimo se u neku drugu državu. Znate, ne bi nas pustili svakako, da li bi nas usput strpali u ludnicu, ne znam. Ali to je ono što se dešava u Srbiji. Ajmo politički. I vi onda kažete, treba razumeti, treba ovo, treba ono. Nema razumevanja za izdaju. Ne, ja kažem... Nema razumevanja za kršenje ustava i zakona. Možda ga drugi razumeju, a ti drugi su u Skupštini, za razliku od vas. Ti drugi su postali veoma razumljive prirode.